Odvažna, stamena i jaka žena. To je Slavica Vračarić. Iza sebe ima 5 carskih rezova i pravo bogatstvo od 3 devojčice i 2 dečaka. Najstarija je 18-godišnja Pavlina, zatim slede Viktor i Fjodor, Zvezdana ima 3, a najmlađa Katalina puni 1. godinu. Sve je Božja promisao i smatram da mi je to nagrada od Boga da mislim i deca što su tako dobra, zdrava, prava, zato što sam izdržala sav taj, da kažem, teret trudnoće i taj rizik, znači da sam bila spremna da se suočim s njim i da ga iznesem. Slavica je, želeći da svojoj deci obezbedi zdrav život, s mužem celu porodicu preselila iz Užica u selo Kremna pre 10 godina. I nemoguće ih je sve okupiti preko dana, jer stariji pored škole imaju mnogo obaveza, treninge i hobije kojima se posvećuju i za koje nisu uskraćeni životom na selu. Više volim ovdje da budem zato što ovdje mogu da imam psa koji ne može da bude u stanu, ne može da bude zatvoren. Lepše mi je ovdje zato što je priroda, zato što je čist vazduh, zato što je lepo je jednostavno ovdje. Sada se bavim glumom i muzikom, sviram saksofon. Više volim da duša glumu, ali to je nešto što me, tako da kažem, ispunjava. Slavica se i pored brige za decu od prvih dana života na selu posvetila i svom snu turizmu. I to inovatorski, seoskom turizmu za decu, a potom i za odrasle. Pionirski selatila i povrtarstva i iz njenih plastenika dolazi zdravo povrće. Vi ste to, znači, doprineli tome da to izraste tako zdravo i lepo i time hranite decu. Pa to ne možete da nađete ni na pijaci, ni u prodavnici, nigde. Gosti koji su dolazili tu, oni su to videli, oni su to shvatili i onda su i oni tražili to. Od prvih napravljenih pogačica od šljive Mađarke shvatila je da je i u kuhinji vrlo kreativna, pa su na imanju sušara i pekara. Ova pogačica je specijalitet domaćinstva. Za tu pogačicu je potrebna posebna sorta šljive, to je mađarska sorta koja već i izumire jer je ona najbolje izbalansirana, kod te šljive je najbolje izbalansiran odnos voćnih kiselina i šećera. Udruženje poslovnih žena Srbije ju je nagradilo cvetom uspeha za ženu zmaja, ali od nedavno, kako se porodica proširila, nestalo je smeštajnih kapaciteta. Za nove objekte nije uspela da dobije kredite. Imamo 3 kuće, ali kažem kako se porodica proširila, u 2 smo mi, u 3. je suprugova majka, tako da za sada ništa od toga. Znači, ako ne bude neki bolji projekat gde bi mogli aplicirati i dobiti neka sredstva, nećemo moći time da se bavimo. A jedna kuća još bi pomogla da Slavica, pored punog domaćinstva dece, ima opet puno domaćinstvo gostiju. A zar tu mogućnost jedna majka Hrabrost i žena Zmaj ne bi trebalo da imaju bez velikih peripetija? Za hrabrost, za ideje, za oživljavanje i promociju srpskog sela na najbolji način.